toku jučerašnjeg dana je u Centru socijalni rad sprovedena eksterna supervizija, što je jedan dobar vid i način rada u socijalnoj zaštiti iz razloga što na eksternoj superviziji budu oko 7 centara iz Leskovca, Aleksinca, Prokuplja, naš centar je bio domaćin i gde se pružila međusobna podrška, a takođe je od strane Republičkog zavoda, predstavnika Republičkog zavoda je koordinirano ovim sastankom, ovim radom. Tako da, kažem, to je dobar vid međusobne razmene informacija, podataka, problema u radu i, kažem, mi smo zadovoljni kako je ta eksterna supervizija prošla, jer i dalje važno za jedan od centara koji je lider u regionu po realizaciji u socijalnoj zaštiti. Tako da smo, kažem, imali tu uspešnu eksternu superviziju i gde su supervizori koji rade u centrima za socijalni rad imali mogućnost da razmene ta iskustva u radu. S obzirom da je socijalna zaštita stvarno bremenita problemima i da imamo veliki broj problema koji svi mi profesionalci delimo iste brige, muke i, kažem, probleme, ovakvi sastanci su veoma značajni jer pružaju razmenu iskustva, dolazimo do zajedničkih rešenja, do predloga koji će moći da idu dalje i koji će moći da budu primer dobre prakse.